Cvećara javno komunalnog preduzeća Komunalac u Vrbasu i ovih vrelih letnjih mjeseci obezbedila je bogatu ponudu rezanog cveća, domaćih i uvoznih cvetnih vrsta, posebno vodeći računa da ima dovoljno cveća otpornog na visoke temperature kako bi cvetni aranžmani koje pripremaju vešte rukve cvećara što duže trajali. Uvek imamo spremnog cveća, što baštinskog, što uvoznog. Naš asortiman cveća je vrlo bogat. Možemo da pravimo uvek lepe aranžmane, što naše devojke iz cvećare to i prikazuju. Svaki put su zadovoljni naši kupci. Najviše u ponudi ovde idu ikebane, razne vrste ikebana, kao suza ikebana, ikebane stojeće, korpe. Nosi se venci, naravno, to uvek su nam potražnja uz opremu koju nudi se prodavnice pogrebne opreme. Pored toga što je cvećara se nalazi na kapeli, izveštene su radnice da rade i ukrasne bukete. Čak što više i bidermajere smo pravili, znači nema razlike u cvećari ovoj ili u cvećari u centru. Pored bogate ponude rezanog cveća, raznovrsnih cvetnih aranžmana, pristupačne cene su ono što u cvećaru Komunalca privlači kupce iz Vrbasa i okoline.